A znam ja šta tebe boli, nego te pitam ako nemate večeras, ja imam večeru. Kada je bila vaša zadnja? U oktobru. Ono kad je bila se ta petka, pa mi niko nije dao da sedim na svoje stave. Ne bi samo tišao se svoje stave, ali su jedan. Koga? Gde je? Gde je? Činio sam. Ti meni kažeš da sam ja budala, da sam glupa, što sam dozvolio da mi neko krade pare. Nemoj da dozvolim, u pravom smislu sam sad u konflikt, je bio to na liku, je bio koji. Če da mi zavira na boči, da sam ja. Ti si ja kurac, sad imaš dobro. Smiri se. Ne! Punim ti sad, ti nisam rekao. Smirite se. Bo ja sedam pored mene. Ja nisam ali uopšte za pare, da sam rekao, ako si tako dobro čovjek, što ti ne daš pare? A pričaš nešto kao da ja samo to rekao. Ja ne molim nikoga. Mala bio. I ja isto. Nikoga nisam molio. Nego ani kao.